Na najmanjem kontinentu proveo sam 3 meseca. Za to vreme video sam što ne mogu mnoga deca. U krunama drveća žive mede u džepnom izdanju, a neke sam i uslikao na svom dugom putovanju. Te koale sive boje, što se samo lišćem hrane, od lovaca bezobzirnih dobri ljudi sada brane. Najlepšu vunu imaju tamošnje merino ovce. Od nje se pletu džemperi na koje sam trošio novce. Jednoga dana u ravnici kroz durbin ugledah jasno kao nekad Nenad Stekić kengur skače prvoklasno. Taj vrsni skakač u dalj, snažne zadnje noge ima, preskoči 10 metara ko da je na federima. Kengur kao čika pošter stalno svoju torbu vuče. U njoj umesto pisama on nosi svoje mladunče. U Kamberi, glavnom gradu, pio sam kokosovo mleko i zaista nisam zažalio što sam išao tako daleko.